Ljudi moji, danas Impe i ja igramo Squid Game-a, ali gdje je Impe, u kojoj igrici? Pa upravo je Squid Game igrač, pa ljudi. Tako je, braćo moja, znači nije fake Squid Game u pitanju, nego je original, ORIGG što bi se reklo. A onog momenta mi kada pritisnemo ovo crveno dugme, želim da vi lajkujete ovaj video, jel može? Evo daću vam fore 2 sekunde da se pripremite. 1, 2, jeste se pripremili? Idemo Impe, jesi spreman? 3, 4, sad! Da. To je to. Idemo, igra kreće za 20. Jeste lajkovali video, ukoliko niste, lajkujte, lupte subscribe, upalite zvonce i obavezno imamo nešto da vam kažemo, a to je Jess Impe otišao od mene. Evo me na krevetu. Na krevetu. Gdje na krevetu? Evo me konj. Aha, dobro, šta, halo, šta danas ima u 6 sati? U 6 sati imaš one, streamuje, pa šta god vi želite, ljudi moji, šta god vi želite, ako hoćete možemo ovo bukvalno da igramo zajedno sa vama, tako da bi bila ludnica žešća, možemo staviti da ima, koliko možemo staviti slotova, 100 slotova? 40 ljudi, 40, dobro, ja sam mislio da može 100, ali jebi ga, šta je tu, ajde Impe, hoće li ovo početi, čovječe, više? A, čeka se jedan ready, aha, onda jedan ready i onda čim kreneš one, onda idemo igrati. Može, ja sam za. Prva igra počinje upravo sad. E, uglavnom im padine ja ti, da budem iskren, nikad ranije nisam ovo igrao, tako da mi moraš objasniti šta ja ovdje moram zapravo. E, objasnit ću ti, ako imaš stik slučajno, moraš udariti onog lika koji nema stik, razumiješ? Nemam stik, dobro. E, onda moraš da bježiš i da te niko ne udari. Da bježim i da me niko ne udari, pa što sam ovdje skočio, moj bra... Aha, ovaj ganja, ovog... Dobro, evo dobro, ja ganjam isto. Dobro, ja možda trebao da bježim odavde. Dario sam lika, ne. E Šone, tu smo zajedno. Ne. O, lava ide Šone. Gotovo, ja ću pogin buras. Samo pas da ne upadneš u lavu, sveći mi. Opa, dobro, skačemo. Pa šta je ovo, podje lava challenge, jel? Izgleda. Ja Impe, izvini, udario sam te. Ne, Impe, imam štapić. Imaš štapić, gotovo, nemoj vjerojatno da udaraš ako imaš štapić. Gdje si Impe, ma štapić sam rekao, konjino jedno. Evo me gore negdje, na vrhu sam što ne bišto. Ooooo, aha, evo udario sam ovog brata, oborio sam ga, dođu vam Impe. Sad bježi, sad bježi. Ne, udario me neki majmun, ali hvala mu, ne, ne. Imamo još 53 sekunde, dobro, bježi, lava će krenuti. Šut, živ sam, opet sam ovdje. Ne, udaraju se, ne, udario sam jednog, opa. Skoči ovdje, zamalo. Oj, dobro, to sti, usro sam se. Pa majmune, gdje ćemo sad, ajde tamo. Ajde tamo, idemo. Joj, Impe, zanimljivo je ovo. Znači, podje lava fazom, a šta ako imaš štapić u momentu? Pazi, jel tu imaš štapić? Ne, meni! Ne! Pa živ se, dobro, kako se preživi od lave konj? Ljudi, jero Impe, tam morao sam, braćo, da se snađem. Još 90, nije, ja sam mislio ovo desno, da sekunde, ovo je health zapravo. Znači, health, opa, Impe, živ. To, urao sam lika u lavu, poginu je. Ti si ovaj gore, jel? Gore sam ja negdje na vrhu. To, Rocky, vidim te odavde, sam polako. To, preživjeli smo, brate, preživjeli smo. Ma ti, i šta sad, koliko ima ovih igara? Ima, koliko bude na kraju ostalo dvojica, to je to, znači. Aaaa, možemo, šta je ovo? Šta je ovo, Rocky? Brate, moraš, jednostavno igramo skrivača, da se sakriješ od onog što ganja, i to je to. Ne, seri. Ja. Jel ganja, jel skrivača? I skrivači i ganja, ništa se ne bi. Aha, dobro. Dobro, ništa se ne skira. Gdje mogu? Ko ganja? A, eto ganja. Dobro, pa dokad će ganja? Bježi konj jedna majmunska. Dobro, Impe, jasna. A kako znam ja da li ja ganjam? Pa crveno je oko tebe sve. Pa crveno, nema ništa oko mene, to je to, ljudi moji. Ja sam miran ovdje. Mogu li kako? Vidi ovog Spidermana, čekaj. Šta me ne pitaš? Dobro, preživljavam, ali dobro, ima 30 sekundi još. Šuti, živ sam, joj, igra je prezanimljiva, burazno. Igrica je prezanimljiva. Ovdje se ne mogu popet. Ma jaba, meni je čak i bolje od Squid Game-a. Znaš šta bi ovo bilo dobro? Bukvalno bi, znači, Squid Game serija mogla... E, to je to, pobijedili smo. Ja, mogli su uzeti ove igre, čovjek. Uzmu ove igre inspiracije, Squid Game serija nađe u ovoj igrici, realno. O, jesu ovo stakle ili se meni čini Impe? Jesu, one, jesu. Lazniješ. Stakla su, boga mi, lazniješ ti. Nemoj prvi da ideš, ima sada turnut ćete. Boga, ti to može. Čekaj. Jess ti, papak. Evo me, sam bježa odatle. Eto me, stani uđu čoša. Vidiš ti drže svi. Jao, evo ovaj će, brat, ovaj prvi idi. Op, ode. Aaaa, pa da si bar prvo. Stani bolan, jel možeš to direkt na drugu skoči? Pa ne znam, on je izgleda dotako slučajno. Da li da ja probam im? Ne znam. Halo, ljudi moji, šta vi mislite?
Šta? Neboj me udarat! Jebem, teži, držim te ovo. Samo da ne izađe onaj glavni što je napravio server. Ako izađeš, to se desilo meni. Ako izađe, onda će nas sve izbaciti. Boga ti, pa valjda neće, valjda neće, brate. Ode ja skočit onda. Nema šanse da skočiš odmah. Slušaj, idi desno, desno pa lijevo. Dobar! Uj, bravo! To je, ma ko je master, ma ko je master, ljudi moji, mene da nema, pa, halo, pa ko je legenda, braćo, ajmo, hashtag Šone pro dole u komentarima, idi je srce na komentar, niko od ovih nije pao, jer kako će i past, kad ja ovdje sam prvi, jedan je pao, Šone, jedan je, a pao jedan je, a dobro, ma ne, mislio sam, ja kad sam prešao, niko nije pao, šta je, boje, Šone, boje, moraš da farbaš platformu. Šta bolam farbam, šta da radim? Moraš da farbaš one, moraš da farbaš. Ne kontam, gdje mi objasni. Šta ovog seznu ti, gdje god on stane, mi stajemo na njegovu platformu. Pa stani, gdje ti staneš, oboji se. Aaaa, moraš da imaš što više svoje površine, jel? Ajmo na zelenu, što oni tako ćemo preživjeti. Uzma, uzma, ajde, ajde tam. Ovo nemoj ti na moje da staneš. Ajde, ali ovaj staje na moju, a jebu ga ti. To ja neću na tvoj. Nemoj, neću ni ja na tvoj. Samo zelenu, i mi ćemo njega zeznuti. Drž ga, drž ga, pusti mene sad ja ovdje gore, ti ga dočekaj dole. Ajde, ajde. Zeznut ćemo mi sam sebe, hrtijen smo mi, ja tebi da kažem. Nećemo, nećemo, ajde. Ne, vidi! Bježi konju jedan što ideš za mnom. Vidi, postani ovaj mi ovdje zauzeo, brate moj. Da sad smo bolji od njeg, Šone. Jesmo bolji. A, jesmo, jesmo, uj, dobro smo mi bolji. Šta nego, gledaj, ja njega sve sam bolji. Ti i ja u finalu ostati, jel? Očekaj, pa čekaj, i ovo možemo ofarbat, ljudi. Ja sve njega sam bolji, čovjek nema ni jednu kako treba. Šuti, i bolje što nema impe, brate moj. Bolje je što nema, sam da ovi ne skontaju što nas... Nema šanse. ...petetaju da smo se timovali i onda je bilo zeznuto, to je to. GG, ljudi moji, impe i ja smo pobjedili, pa ovo je masterski. Realno je masterski. Odmah. Led, brate, ko stakla. Led ko stakla. Led ko stakla. Ne, ser. Ja, ja. Aj, ovo smo igrali na live. Sad ne može, sad ne može, Šone, ispasti ono, znaš, taktika pičak. Ja, ne može, sad mora jedan ići. Hajde ti prvi, ja drugi, ili ću ja prvi. Ne, ne, slušaj, ti prvi, ja drugi. Oj, koja, ajmo, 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 ja mislim da je lijevo. Ja, kontam, ne, spazi, onda je išla, stan, stan, stan. Dobar, aj sad ti, aj sad ti. Ajde. Uj, dobro. Aj sad ti, neću te gure. Znači, šta je onda išto? Jedna desno, dvije desno. Dvije desne pa je lijevo. Joj, ovdje je jedna lijevo. Ajde sad desno. 100% desno. Tu. Ajde, impe, ti sljedeći. Joj. Vidi. Vidi goleta pre... Ljudi moji, jel moguće ovu? Ja ne mogu da vjerujem. GG, braćo. Halo, mi smo master impe. Šta mi radimo ovu igricu? Imamo, brate, ja ne mogu. Braćo, slušajte me. Igrice je potpuno free na Steamu. Nije nikakva reklama. Dođite, skinite i dođite kod nas na live da igramo. Znači, igramo na live non stop, braćo. E, uglavnom ovdje mora jedan da preživiš one. Ko će imat bombu? Šta je ovu? Bomba. Pa jebem ti bombu! Šta moram do tebe da ti ostavim bombu? Moraš do me, ne. Dođi, dođi vam, šta ti biti. Ne! Impe! Stoj, stoj, impe! Nemoj! Da bog da... Ne! Je spao! Vidi, ostao govno. Impe, eksplodirat ću impe. Znam, maš, 20 sekundi. 20 sekundi, ja. Taktika opet, hajmo taktika opet. To. Taktika, taktika, to. E, sad ćeš vidjeti šta će da se desi, gdje si? Ne! Aaaaaj! Pade ja, gotov! Ne! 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 To! Ne mogu pobjeriti! Konjino je jedna majnjska, ja sam što maš 5 sekundi, a nema. Prva pobjeda od strane Šanadina, šta da vam kažem? Ne znam, 15 milijuna, ali čega im te 15 milijuna? 15 milijuna dolara konju, da miš da dolaru. 15 milijuna, pa dobro, dolar, ja ne vidim ja kako treba. Uglavnom, braćo moje, vidjeli ste sve što da vam kažem. Mi ćemo ovdje sad da stanemo. Ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj!